Ljudima smo obećali da ćemo i rešiti to vikend nasilje koje gravitira prema Sopotu, ali bi se naravno zamolili za malo strpljenja, znači tamo je potrebno praktično ugraditi potpuno novi cevovod od preko 1000 metara, tehnički rešiti njihovo vodosnabdevanje, da se tamo priključivo kome je kako palo na pamet i moram da priznam da je potpuno kaotično stanje. Ali tamo selo koje mi preuzmemo, imamo neki rok od možda godinu, dve, da dovedemo na jedan visok tehnički nivo i da svi ljudi tamo imaju pouzdano vodosnabdevanje. Kada govorimo o selima, hoću da najavim da sledeće selo, do sad ih je 22 u našem sistemu, sledeće selo koje preuzimamo je selo Staničenje i radnici vodovora su već tamo na terenu, već radimo tu neku tehničku pripremu, menjuju se vodomeri, šahte moraju da budu propisne, moramo još dosta toga tehnički da uradimo, da bi naravno se za možda nekih mesec ili dva potpisali taj ugovor ili sporazum o preuzimanju i brigu o vodi kada je Staničenje u pitanju. Tako da ćemo ukupno imati 23 sela u našem sistemu i čini mi se preko 90% stanovništva Pirotske opštine će biti na neki način pod kontrolom kada je u pitanju vodosnabdevanja.